Evo, poštovani prijatelji, nalazim se na ulici samoj u Bagrdanu u klubu Manija, kao što vidite, i stvarno i ime daje da je stvarno baš Manija, ali šta je da je tu je. Naš čuveni DJ Goša koji pusta muziku i lepo vas zabavlja normalno uz Karibi Fena Party iz Palešina. Vidite sami, ne znam što vam kažem, lepo je, svi su super, svi su super i evo tu i... Thank you.